Dobar dan, dragi gledaoci narode Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je Dušan Tufekčić ispred pokreta Buđenje i Šapca. Pomoz Bog, Dušane. Pomaže Bog svima vama, građanima Srbije i ovoj Srbiji. Dušane, evo i danas je protest u Šapcu. Šta se konkretno dešava, kad počinje, ko organizuje taj protest? Večeras u Šapcu u 19 časova je bukvalno će biti narodna inicijativa. Znači, ljudi su već počeli da se okupljaju, veliki broj ljudi vezano za jučerašnje, tako ja bih ga nazvao prolivanje krvi u Šapcu od strane batinaša Srpske napredne stranke. Uhapšeni su ljudi koji su vozili traktore. Uhapšen je dečko koga su sa bagera tukli. Taj dečko još uvek nije pušten iz pritvora. Znači, tukli su ga sa bagera i kad se on branio, onda je on ispao kriminalac. A svi oni kriminalci koji su došli sa čekićima, motkama, pajserima, niko ih još uvek ne dira. Uvezano za to je i večerašnji protest u Šapcu, gde ćemo tražiti da se ti ljudi svi pohapse. Ujutro će biti podnete krivične prijave, ujutro ćemo imati sve snimke, sve će biti tužilaštvu dostavljeno. Gospodin Vlada Terzić je na čelu tog pravnog tima koji će se time baviti. Tražit ćemo da se i dečko koji je priveden noćas oslobodi. Ujutru će biti na saslušanju, takođe će gospodin Terzić biti tu i nećemo dozvoliti da ga zadrže dalje u pritvoru, pošto čujemo da ima najava da hoće da ga zadrže 30 dana i da ga prebace u Mitrovicu. Mi ćemo večeras napraviti protest upozorenja, gde ćemo tražiti da se do utorka apsolutno svi koji su učestvovali u ovim nemilim događajima, koji su tukli narod, budu pohapšeni, saslušani i privedeni pravdi. Zar mi na ulici kao građani treba da sprovodimo pravdu u ovoj državi? Mi to nećemo raditi, mi ćemo ostati normalni i čestiti ljudi. Nećemo nikoga pozivati na ništa što nije zakonito. Druga stvar, juče znate da je se policija povukla sa ulice da bi batinaši ušli da tuku goloruk narod. Evo, to je danas rekao i predsjednik na javnom servisu, ili već ne, da, baš na javnom servisu. Rekao je da se policija neće mešati. A znate šta to znači? To znači da će se mešati batinaši po Srbiji kao što su se mešali juče u Šapcu. Znači, mi smo za vreme Miloševića imali situaciju gde nas je tukla policija, ali nas je tukla gumenim pendrecima. A ovi ljudi nas tuku motkama, tuku nas čekićima. Hoćemo to da dozvolimo. Znači, danas je predsjednik rekao da policija neće reagovati na demonstracije i na proteste, što u prevedenom značenju vezano za ono što se desilo juče u Šapcu govori da će na ulici biti njegovi batinaši, njegovi narkomani, njegovi kriminalci koji će to da rade za državu. Moram samo još jednu stvar reći. Svi ovi momci koji su juče, a kako da ih nazovem momcima, ne znam kako da ih nazovem, te batinaše, svi su oni od ove države dobili, recimo u gradu Šapcu, svi su dobili odrešene ruke da se bave kriminalom, da rade šta hoće. Podobijali su stanove. Znači, niko im ništa ne može, svako od njih ima više krivičnih dela i više krivičnih prijava nego što ima godina života. Strašno. Znači, sad država, povlačeći policiju, ostavlja narod da se sukobi između sebe, što je najstrašnije mogući scenario koji može da se desi u Srbiji. Mi moramo protiv toga svi da se borimo. A Dušane, kako je sad situacija u Šapcu, samom kažem, kako su narod, kako je reagovao posle takvih snimaka? Narod je ogorčen, evo vidjet ćemo koliko će biti večeras naroda. Narod je ogorčen, narod od jutra traži okupljanje. Narod, ja ne znam, ovako napet atmosfera nije bila nikad. Ja ne pamtim u Šapcu da je bilo ovako i 2000. godine. Znači, juče je u Šapcu prolivena krv građana koji su mirno protestovali i koji su zaustavili saobraćaj na samo sat vremena. I ništa više od toga.
Znači, ako ćemo mi koji zaustavimo saobraćaj na sat vremena biti ubijani na ulici od strane batinaša i kriminalaca Srpske napredne stranke i njihovih satelita, pa nek se taj sam predsjednik, ja ne znam šta treba da uradi od sebe. Kako može da zaspi, kako može u ogledalo da se pogleda. Kako bilo koji iz te Srpske napredne stranke može sebe u ogledalu da pogleda. Zna li se šta će im pisati u biografijama? Da li znaju? Da li taj isti Vučić zna po čemu će biti upamćen u istoriji ovog naroda i ove zemlje? Biće upamćen kao najveći kriminalac. Pa ja vama moram da kažem, on je i verbalni ratni zločinac, pa mi imamo čoveka koji je pozivao da se ubije 200 ljudi za jednog Srbina. Pa zar to nije verbalni ratni zločin? Takva nam je vlast, to je ono što imamo sad na vlasti. Vlast ide iz 90-ih plus sam šljam koji je pokupljen iz perioda od 2000-te do 2012-te, isto ljudi koji su bili na vlasti. Mi to ne možemo kao građani dozvoliti. Slažem se. Ništa, hvala vam Dušane, sad ćemo zvati i Vladu, Vladimire, pa da saznamo najosnovnije stvari vezano sa Crnim, to je mladi čovjek što je... Hvala vama na poziv. Ništa i sve najbolje. Prijetno. Prijetno. Nicht viel.